Kako su ovaj sati? Ako koza laže, rog ne laže. 3:15. Koja ovo je? Šilja. Kažu najbolje je pola do vinu za kondiciju da ima. Ovo je samo da gi pokažemo malo kako treba kjer da radi. Kilometar i nešto. Lepa šiki. Mog te stavim u rang sa Garita. Za rad. Znači, sa gari u rad. Kilometar i 600 metra, vazdušna linija, 15 do 4. Jag ga mesec, jag izveste. Noć, jutro. Jebik. I pokažemo malo kako treba to da bude. Četiri sata. Četiri sata. Šiki, šiki. Kralju moj. O jebe ti, ajte no. Kad će počne da svanjuje? Još. A kad nema nakjera, on iako zari. Lisičari da smetav. Tako je kralj radi. Svanju, ali još neće da svane. Pola pet. Uf, sve buj više. I kad zajebe, ima da si dođe odmah. Jer je terao, naša je svinje. Terao.
održavao mesto. I evo, vraća se crni mrak, zvezde ima gore. I vraća se nazad. Gde sam ga pustio, to i mora da dođe. I da nađe moj miris gde sam ja prošao i da otidnem 5 km odatle gde sam ga ja pustio, on mora da dođe. To gde sam puštio, to je mora to je da se vrati. I da otidnem ja 5 km odatle, on mora da oseti moj miris gde sam ja prošao i da me nađe gde sam ja u šumu. Taj doma ne ide ili ne idem s kola po njega. Odi kralju moj! Pa gde si ti, kralju moj? A? Pa gde si ti, kralju moj? Dođi. Gde si, kralju moj? Gde si, bravo, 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 bravo. To, gde se malo. Bravo, kralj. Pa ti ganjaš do pola pet. Noć. U crni mrak. To je moj mozak. To je moje zlato. To je se retko rađa. Ajde ga. Ajde. Zadovoljiš mi uši u lajanje. Cvikne da gi laje po pola sat vremu u mesto. Ajde ške. Ajde kralju moj. Svanu. U 1, 2, 3, 4, 5 sati. 5 sati kralju. Čekaj da snimimo, da ne bude lažemo. Ovoj ko izmisli satelit i sve ovoj, taj mozak. Čekaj, vidim koliko sati. 15 do 5. Ajde, ški. Pa kažu, ne valja Garmin.